dnevnom redu posete Catherine Ashton nalazile su se samo dve tačke, poseta Euleksu i susret iza zatvorenih vrata sa najvišim evropskim zvaničnicima na Kosovu, kao i susret sa premijerom Hašimom Tačijem. Poseta Euleksu je nekako i prošla po planu, ali je susret sa kosovskim premijerom trajao gotovo sat vremena duže nego što je to bilo predviđeno. Nakon njega Ashton je novinarima izjavila da iako 5 članica Evropske unije još uvek nisu priznale nezavisnost Kosova, Evropska unija ima jedinstven stav o budućnosti Kosova. Evropska unija je 100% ujedinjena u tome da je budućnost Kosova u Evropskoj uniji. Ističući da ona ima razumevanje za insistiranje Kosova da bude uključena u sistem vizne liberalizacije, Ashton je najavila da će u nekoliko narednih nedelja na Kosovo stići posebna ekipa Evropske unije zadužena za snimak stanja. Premijer Hašim Tači je izrazio posvećenost njegove vlade punoj implementaciji demokratskih kriterijuma neophodnih za proces približavanja uniji. Mogu vam reći da Kosovo ima evropski status, ima evropsku budućnost. Stvorit ćemo lakše mogućnosti da bi se kretali paralelno sa drugim zemljama i narodima u pravcu integracije u Evropsku uniju. Tači je dodao da njegova vlada ubrzo očekuje da iz Brisela dobije uputstva za viznu liberalizaciju i ozvaničanje trgovinske saradnje.